uči sa Sandrom. Zdravo, ja sam Sandra. Hajde da učimo zajedno. Danas učimo o slovu L. Ovo je slovo L. L je prvo slovo u reči list. L, list. L, lampa. L, lutka. Ovo je L, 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 L. Ovo je L. Slovo L, ovo je L, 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 L. Ovo je L. Slovo L. L je 16. slovo abecede. Kada izgovaramo glas L, malo otvorimo usta i jezikom pipnemo gornje nepce tik ispred zuba. Lagano, ovako. L. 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 Ovo je L. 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 Ovo je L. Slovo L. Ovo je L. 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 Ovo je L. Slovo L. Ovo je štampano veliko slovo L. Ovako izgleda štampano malo slovo L. Ovo je pisano veliko slovo L. A ovako izgleda pisano malo slovo L. Ovo je L. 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 Ovo je L. Slovo L. Ovo je L. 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 Ovo je L. Slovo L. Možeš li da prepoznaš slovo L u ovim rečima? Planeta. Slovo. Melasa. Kola. Hajde da se igramo zanimljive geografije. Evo ja ću da kažem planinu, životinju i biljku, a ti kaži grad, državu i reku. Planina, dakle, Lovćen u Crnoj Gori. Životinja, lasta koja nas posjeti svakog proleća. Biljka, lavanda koja odlično miriše. A sada je na tebe red. Piši mi dole u komentarima. Ako vam se dopada ovaj video, kliknite na palac. Zapratite moj kanal klikom na dugme prati ili subscribe. A do tada, vidimo se sljedeće nedelje. Ćao bubice. Ćao.